on će biti instaliran, da tako kažem, u prvom kvartalu sledeće godine i ja se iskreno nadam da će svi konkursi sledeće godine moći već da idu kroz taj sistem. Sve će biti automatizovano, tako da će poljoprivrednik, njemu će biti olakšano, pre svega u vađenju određenih papira koje sada mora da ide na nekoliko šaltera, a onda i sama obrada podataka zaposlenih u upravi za agrarna plaćanja. Mi imamo konkurse koji traju 10 meseci, neki traju 11 meseci i sad zamislite šta znači kada zatvorite konkurs i u roku od mesec dana trebate da obradite sve te podatke fizički da biste isplatili ono što je budžetom opredeljeno. Ovo će sada biti dosta ubrzano i mnogo jednostavnije, da tako.